sada je robinja. Dejan Oštro komentariše vezu njegove supruge Dalile i Filipa Cara. Dejan Dragojević je posle sinoćne emisije krenuo da šeta po Beloj kući da čavrlja sa zadrugarima. MC Damiro i Marko Osmakčić su doručkovali, a on je razmenio par reči sa njima. Jesi čuo šta je Dalila rekla, zabranio joj Cari da priča sa mnom, a ja sam to osetio, rekao je MC Damiro. Ne idu neke stvari, izašla si iz odnosa gde si imala slobodu, pravo svega u granicama, i ušla u odnos gde si robinja, istakao je Dejan. Dejane, ja sam te prezirao, a sad si mi postao drag, poručio je Marko. Hvala, Marko, vidimo se u Švici, dodao je Dragojević. Dejan je potom porazgovarao sa još nekoliko zadrugara, te im otkrio da će početi i da trenira. Za najnovije vesti sa estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.